završena. Slet događaja je pokrenut. Proći ćemo kroz suze i smeh. Gradovi, sela, očevi, majke, strelke. Svi žele da postane prvi Boškov talenat! Dragi moji, dobroveče i dobrodošli u najveći i najspektakularniji muzički šou na ovim prostorima. Sa sigurnošću mogu da vam kažem da ćemo vas uvesti u jednu sasvim novu muzičku dimenziju, u kojoj ćete upoznati stvari za koje niste ni znali da postoje. Sada predlažem da upoznamo naš počastovani žiri. Stefan Marjanović, muzičar, tekstopisac, producent, već decenijama otkriva nove zvezde, a svojom kreativnošću doprinosi razvoju muzike na ovim prostorima. Odlučio sam da prihvatim učešće u ovoj emisiji iz prostog razloga što sam siguran da znam da prepoznam pravu zvezdu. Svojim glasom i svojim šarmom osvojila je srca inostrane publike. Školovala se na jednom od najprestižnijih svetskih muzičkih univerziteta u Londonu. Upoznajte našu izuzetnu damu, Jovanu Krstić! Boškov talenat je potpuno drugačiji šou od ostalih, jer sam veoma srećna što sam deo ovog tima. A sada čovjek koji ima moć da od muzike učini šta poželi. Miloš Martinović! Autor čije pesme poslednjih 10 godina ne silaze sa prvih mesta top lista. Kandidati od mene mogu da očekuju iskrenost, poštenje i pre svega dobru energiju. Divni su, zar ne? Ali, kako za koga? Oni prave selekciju i odlučuju o tome ko će nastaviti da krči svoj put ka zvezdama, a ko će otići u potpuno suprotnom pravcu. Kandidati sada čekaju težak put, ali oni su spremni, želje ne manjka, jer neko od njih će sigurno postati prvi Boškov talenat. Mnogo je onih koji žele da postanu prvi Boškov talenat. Svi sa nestrpljenjem iščekuju početak takmičenja. Sada ćemo pitati neke od kandidata zašto su se prijavili. Prijavila sam se zato što vam to treba. Smatram da bi mi dosta pomoglo i samo to što bi bila vikana. Prijavila sam se, samo smislim što da kažem. Prijavila sam se zato što mislim da sam najbolja. Prijavio sam se zato što imam ekstra glas. Mi smo se danas upoznali, želimo da postanemo najbolji drugari. Nije mi bitna popularnost, bitna mi je samo karijera. Ajde, snimaj, kada ćemo posljedno? Poštovani gledalci, i sami vidite da su razlozi za učešće različiti. Svima je cilj isti. Svi žele da postanu prvi Boškov talenat. Da upoznamo našeg prvog kandidata. Dobar dan, reci nam nešto o sebi. Volim da slušam Kevela, Sinana, Jašara, Šabana, ceo južni vetar. Želim da poručim svima koji ne vole da slušaju narodnjaci. Počet će da ih slušaju kad ne čuju. Samo napred. Dobar dan svima. Dobar dan, predstavi nam se. Zovem se Zdravko Aleksandrović, imam 19 godina. Zdravko, šta ćeš nam izvesti danas? Moju omiljenu pesmu. Izvoli. Našu ljubav samo djeca ostane.
Odlično. Mnogo je dobro. Samo je dosadno. Baš dosadno. Mnogo je dosadno. Ali, živi! Naš drugi kandidat je jedna izuzetna dama. Zdravo, predstavite nam se. Obožavam da pevam. Muzika je moj život. Muzika me oslobađa. Zato sam se prijavila i želim da pobedim. Samo napred. Dobar dan. Zovem se Dijana Roberts-Burger i došla sam iz Subotice. Dijana, čime se baviš? Završila sam osnovnu i srednju muzičku školu, sada studiram istočne jezike. Studiram turski jezik, mongolski, tibetski, mandarinski, japanski, kineski i još mnogo toga. Otuda taj interesantan styling. Da. Šta sam danas spremila da pevaš? Biže Carmen Habanera. Izvolite. Da možda volim, čak i da vremim tiči to. Može onoga baš da volim, ko bude mladan premalo. Fantastično. Baš dobro. Mnogo je dobro. Samo malo je dosadno. Baš dosadno. Mnogo je dosadno. Da li je moguće? Da li vi znate ko sam ja? Ja sam završila osnovnu i srednju muzičku školu. Sada studiram istočne jezike. Mnogi od nas sanjaju da postanu zvezde, ali ne preduzimaju ništa. Ovi ljudi su napravili prvi korak i prijavili se. Došao sam da pobedim na prvom boškom talentu i mnogo sam surov reper, brate. Moj idol je Eminem, brate. I on je pokazao da i belci mogu da repuju. Za žiri sam pripremio 2 pesme. Ako mi se to ne svidi, imam još 100 u šteku, brate. Puno sreće, brate. Ćao, brate. Otkud ti kod nas? Prijavio sam se, brate, zato što je bilo zanimljivo. Jer trebaš po neku drugu vrstu muzike. Ne samo narodnu, kao kod ostalih. I odlučio sam da pokušam. Samo repuješ, ne pevaš ništa? Samo rapujem, brate. Onda će biti dovoljna jedna pesma. Odlično. Baš dobro. Mnogo je dobro. Samo malo je dosadno. Mnogo dosadno. Baš je dosadno. Čekaj, brate! Čekaj! Ja sam surov reper, brate! Naš sledeći takmičar je Veselog duha. Dobar dan, predstavite nam se. Dolazim iz Kraljeva i bit ću predstavnik reggae populacije u ovom serijalu. Reggae muziku volim centralno zato što promoviše mir, ljubav i nekako širi pozitivnu energiju među ljudima. Što očekuješ od žirija? Po žiriju očekujem iskreno stručno mišljenje, rušenje granice i rušenje stereotipa. Izvoli. Ćao, kako ste? Ja sam super. I mi smo super. Šta sam spremila? A ako nemate ništa protiv, ja bih se odmah. Slobodno. Fantastično, stvarno, fantastično. Mnogo. Baš je dobro. Samo dosadno. Vrlo dosadno. Baš je dosadno. Važno, nema problema. Ćao. Da vidimo kakve će sreće biti naš sledeći takmičar. A možda mu sreća neće ni trebati. Ja sam neki junak s
samo ljudskog bića koji se bavaju tu razne stvarima u životu. Prolazi letjela prša, volim kada osjetim aplauz i zahvalnost publike. Pevam, pljujem, podrigujem, sve radim, moj životni moto možete i gore. Srećno. Zdravo, predstavljam se. Sam Igor i dolazim iz Zrenjanina, izabrao sam rock'n'roll kao način života i sve me u to fazonu, to je posebna način života. Da čujemo šta si nas spremio. Spremio sam pesmu koja mi je omiljena. Izvoli. Živi za tebe i za ljubav tvoju, da li znaš? Sve srce dalo bi, voliš da ti i ljubav pružiš ti. Da znaš, da voli te beskrajno, da li znaš, da život za tebe bi dao. Da budeš uz njega ti, da voliš ga iz ljubavi, da li znaš, da niko voli te, voli samo tebe, više od tebe, da li znaš, za život dao bi, da budeš kraj njega, u sreći i tuži, da li znaš, da voli te beskrajno, da li znaš, da život za tebe bi dao, da budeš uz njega ti, da voliš ga iz ljubavi, da li znaš, da voli te beskrajno, da život za tebe bi dao, da budeš uz njega ti, da voliš ga iz ljubavi, da li znaš. Dakle, žiri, jeste li doneli odluku? Jesmo, rešili smo jednoglasno. Sada možemo da pozovemo kandidati i da im saopštimo odluku žirija. Žiri, izvolite. Nema pobednika. Kako nema? Lepo, nema. Doneli smo odluku da svi kandidati izvedu nešto zajedno i tada bi se ovo imalo smisla. Ako se budu snašli, svi će biti pobednici. U redu, takmičari, jeste li spremni? Open Gangnam Style.